Ja sam koga? Pasa vlastika. Moj život je lak. Moj gazda će sve da obezbedi za mene. I hranu da jedem, i vodu da pijem. A ovo je moja kućica u kojoj spavam. Ajde se prošnemo. Volim da se šetam, da pogledam šta je novo, a šta staro. A ovo je voće koje volim da jedem. Grošće. A ovo je igračkica s kojim volim da se igram. Hvataj. Moja igračkica. Je moja igračkica, bre. Ne može. Moja igračkica. E sada si moja. Pusti. Mi psi lutalice smo jadni. Svaki dan mora da pazimo na ljude koji te napadaju, a ne znaš ni zašto. Da se svaki dan moraš boriti za hranu, samo da bi mogao da preživiš. I na automobile, da te ne pregaze, da ne umreš. Ali svaki dan samo želiš da odeš kući. Ali mi nemamo kuću. Mom gazu nije briga za mene. On me samo zatvori u kavez i koristi me za svoju ličnu zabavu. Terem ja se borim protiv drugih životinja. Nije ga briga da li sam gladan. Samo me ostavi u kavez. A na kraju te samo zaveže i ode. Izvinite, za koju ja državu trebam da navijam? Samo još kad bi imao super moći, bilo bi strava. Izvini, ne volim šarenilo. A šta mi ovdje treba da reklamiramo? Ali ja ne volim roze.